da su u Sarajevu. A Ida i Ilda? One su Bosanke. To moje, moja porodica ti je ono sve izmešano, svi živi, sve poreklo. Deka ti je musliman? Da, tata mi je musliman. Ko? Moj tata. Gagi? Gagi. Romska? Ne, on je samo musliman. On je iz Bosne? Nije iz Bosne, iz Beograda, ali je musliman. Ono. Pa kako je iz Beograda? Odakle su njega? Pa lepo. Odakle su njega? Pa da li su na Kosovo ima musulmana? Ne, bro. Da, da. Je on Šiptar? Ne, bre. Ne, viš da. Čuti, to me peču sve gluposti onda. A znala sam da će lupa? Ne, nego vidim zato što su... A dobro, ima i Srbi iz Kosova. Da, ima svašta tu. A mama mi je... A moj bivši mama Kosov sam bila sin pre Rijanđe. Ima sam rješenje stvorenja na sinu.